Daj. Da. Joj, mogu da... Puna si čvorova. Jel da? Ti si prezrela za masažu. Jesam. Sad ja vidim kako je vama dobro. Lumbalni deo je odličan. Jel da? Dobro, to ćemo isto da namestimo. Da. Jo, kako je dobro, Miki. Jo, malo mi bubica smeta, ali nema problema. Joj, ne može bez bubice. Jo, Miki. Jeli. A, ne valja. Jao, fantazim! Da, da. Ajde još malo, gore. Gore, pa dole, pa tako. Gore, dole. Da vam kažem. Ja ću ovako raditi. Ajde, ajde. Ili ovako. Može tako. Dobro. Kako god. Imam čvrstu ruku, znaš. O, vidim, jaka velika ja. Ovo, a deda, ja vas naučim nešto. Čega? Da čujete nešto korisno. Ajde. Kad smo već u ovom položaju. Jel znate o čemu žene misle dok vode ljubav? Pa o čemu razmišljaju? Ajde mi reci, ne znam. U 18. godini, kad vode ljubav, gledaju u plafon i misle samo da mama ne sazna. Ajde. Aha. E, već tamo oko 25. joj. Vode ljubav, gledaju u plafon i misle samo da ne ostanem trudna. Dobro. E, onda kad se udaju, vode ljubav, gledaju u plafon i misle... Valjalo bi ovo okrečit. Jel? Ja nisam udata, da znate. Dobro, ja jesam oženjen, ali to ne... Oho, čekaj, mogu da pomoći? Ne. Miki! Ne, da se ne pomisli svašta, molim te. E, dobro, ajde još malo tako, nije valjda kraj. Joj, kako je dobro. Muškarci je snova. Šta muškarci je snova? Ma nije. Vi mislite da ste vi moj muškarac iz snova, jel? Jer nisam ja. Pa mislim, Miki. Molim? Vi odlično masirate, ali niste muškarac iz snova. Zašto? Pa sad ću vam objasniti. Moj muškarac iz snova mora da voli mnogo mene. Dobro. Mora da voli seks mnogo. I mora da ima para mnogo. Miki, vama je bolje da nešto drugo nadogradite.